Ministarstvo poljoprivrede pokrenulo je novu platformu e-Agrar sa elektronskim registrom poljoprivrednih gazdinstava sa ciljem da se poljoprivrednicima omogući brže i lakše podnošenje zahteva za podsticaje u poljoprivredi. Za pristupanje platformi potrebno je da ste najpre registrovani u e-upravi, a na samu platformu se možete ulogovati uz pomoć mobilnog telefona i aplikacije Consent ID ili korišćenjem lične karte sa čipom na kojoj imate instaliran elektronski potpis. Kada se ulogujete na e-RPG, tu ćete moći da vidite sve podatke vezane za vaše poljoprivredno gazdinstvo, jer ovaj registar objedinjuje podatke iz Uprave za trezor, Uprave za veterinu, Republičkog geodetskog zavoda, Uprave za poljoprivredno zemljište, Uprave za agrarna plaćanja i ostale sistemi i registre povezane sa poljoprivrednim gazdinstvom. Na ovoj platformi možete da izvršite sledeće promene i radnje: promenu podataka o poljoprivrednom gazdinstvu, obnovu poljoprivrednog gazdinstva, registrovati novo poljoprivredno gazdinstvo. Ovde možete postaviti i privremenog nosioca poljoprivrednog gazdinstva u slučaju smrti trenutnog nosioca ili izvršiti promenu odgovornog lica pravnog subjekta. Takođe možete podneti zahtev za izdavanje izvoda iz registra poljoprivrednog gazdinstva, kao što je potvrdu o trenutnom statusu poljoprivrednog gazdinstva, izvod sa podacima o poljoprivrednom gazdinstvu, izvod sa podacima o životinjama i izvod sa podacima o strukturi biljne proizvodnje. Preko ove platforme mogu se vršiti i dopune predmeta i dostavljanje podnesaka, podnošenje opštih zahteva i podnošenje žalbe ili odustanka od prigovora na doneto rešenje. Nakon izvršene obnove statusa poljoprivrednog gazdinstva, poljoprivrednik stiče pravo da konkuriše na različite vidove podsticaja i subvencija. Da bi podneo zahtev za podsticaje, potrebno je da se uloguje na poseban deo platforme e-podsticaj i da odmah na početku izabere da li je nosilac poljoprivrednog gazdinstva fizičko ili pravno lice. Ovi javni pozivi odnose se na nacionalni nivo podsticaja, a trenutno je raspisano nekoliko javnih poziva na kojima je moguće podnošenje zahteva u 2023. godini. Za subvencije za mleko prodato mlekari u prvom kvartalu zahtev se podnosi od 3. do 24. aprila. Za subvencije po hektaru od 7. aprila do 31. maja. Za subvencije za kvalitetna priplodna grla od 18. aprila do 18. maja. Za košnice pčela od 1. do 20. maja. Za krave za uzgoj teladi koje su se otelile u periodu od 1. jula 2022. godine do 31. marta 2023. godine, zahtev se podnosi od 10. aprila do 10. maja 2023. godine. Za podsticaje za tov grla koje su predata klanici ili su izvezena posle 1. jula 2022. godine, zahtev se podnosi od 21. aprila do 21. maja 2023. godine. Ako želite da aplicirate za lokalne podsticaje u poljoprivredi koje raspisuju lokalne samouprave, gradovi i opštine koje imaju programe mera poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja, posetite našu jedinstvenu platformu koju smo izradili u okviru projekta Osnaživanje mladih poljoprivrednika za korišćenje lokalnih podsticaja u poljoprivredi na web adresi www.podsticajupoljoprivredi.rs. Na ovoj platformi najpre pronađite vašu opštinu ili grad i kada tu kliknete otvorit će vam se stranica na kojoj ćete pronaći programe, javne pozive, konkursnu dokumentaciju i izveštaje o sprovođenju mera iz prethodnih godina. Zahtevi za podsticaje na lokalnim nivoima i dalje se podnose u papirnom obliku, predavanjem zahteva i prateće dokumentacije na pisarnici ili slanjem zahteva poštom u predviđenom roku koji je naveden u javnom pozivu. Kako biste dobijali obaveštenja o lokalnim javnim pozivima, potrebno je da se registrujete na ovu platformu popunjavanjem forme u okviru koje navodite opštinu ili grad za koju želite da dobijate obaveštenje kada se raspiše javni poziv. Za sve dodatne informacije možete se obratiti Udruženju Mladi poljoprivrednici Srbije na mailu podrška.mps@gmail.com ili putem telefona na brojeve 060 306 3064 i 060 305 3056.